ali u skladu sa tim pozvao bih Srbe na Kosovo i Metohiji, one kojima dozvoljavaju da učestvuju i da izađu na izbore, dakle, pošto najvećem broju, odnosno dobrom delu Srba, više i ne daju da učestvuju na izborima. Njih 16-17 hiljada su izbacili iz biračkog spiska. Svejedno pozivam Srbe da izađu na izbore, da glasaju za Srpsku listu, kako bismo imali nekoga od institucionalnih predstavnika u privremenim organima vlasti koji bi mogli da pomognu našem narodu i koji bi mogli da drže sa Beogradom i sa svojom Srbijom čvrstu i sigurnu vezu. Veoma, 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 veoma je važno, jer očigledno je da se stvari oko Kosova i Metohije komplikuju, kao i oko Republike Srpske, i da će pritisci, kao što sam to rekao pre 3 ili 4 dana, na našu zemlju biti mnogo, mnogo veći i mnogo, mnogo teži. Izvolite.